uči sa Sandrom. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da učimo zajedno. Danas učimo o slovu š. Ovo je slovo š. Š, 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 š. Š je prvo slovo u reči šišarka. Š, šišarka. Š, šešir. Š, šibica. Ovo je š, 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 ovo je š. Slovo š, ovo je š, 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 ovo je š. Slovo š. Š je 30. slovo azbuke. Kada izgovaramo glas š, vrh jezika podignemo gore, ali tako da ne dotiče gornje nepce, već da je jezik slobodan i kada vazduh prolazi, šušti. Ovako kažemo š, š, š. Ovo je š, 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 ovo je š. Slovo š, ovo je š, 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 ovo je š. Slovo š. Ovo je štampano veliko slovo š. Ovako izgleda štampano malo slovo š. Ovo je pisano veliko slovo š. A ovako izgleda pisano malo slovo š. Ovo je š, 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 ovo je š. Slovo š, ovo je š, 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 ovo je š. Slovo š. Možeš li da prepoznaš slovo š u ovim rečima? Košara, puška, kruška, miš. Hajde da se igramo zanimljive geografije. Evo, ja ću da kažem grad, planinu i životinju na slovo š, a ti kaži sve ostalo. Grad, dakle, Šangaj u Kini, jedan od najvećih gradova na svetu. Planina, Šar planina, a životinja neka to bude ptica, šljuka, koja živi na našim prostorima. Dakle, sada je na tebe red. Ti napiši reku, državu i biljku na slovo š. Jedva čekam da vidim tvoje zanimljive odgovore dole u komentarima. Ako vam se dopada ovaj video, kliknite na palac. Zapratite moj kanal klikom na dugme prati ili subscribe. A do tada, vidimo se sljedeće nedelje. Ćao bubice. Ćao.